Proslava je počela svečano, molitvom i sečenjem slavskog kolača u čast Svetog Vasilija Velikog, slave udruženja, koja se obeležava 14. januara. Više od 500 gostiju okupilo se kako bi uživali u hercegovačkim običajima i uz druženje dočekali novu godinu. Program je takav da se naše udruženje zove Udruženje Srba, Hercegovaca i prijatelja, sa ovim akcentom na prijatelje, gde mi pokažemo pesmu, igru i običaje iz Hercegovine. Družimo se večeras zajedno ovde i dočekamo ovu našu srpsku pravoslavnu novu godinu. Slava udruženja Sveti Vasilije Veliki, 33. put se obilježava. Nama je čast što danas ovde s nama je gradonačelnik Novog Sada, gradonačelnik Trebinja, načelnici opština Nevesinje, Biljeća, Ljubinje. Hercegovačku pesmu i igru predstavila su kulturno-umetnička društva. Neizostavna je bila i dobro poznata hercegovačka zdravica, a o važnosti očuvanja kulture i tradicije govorio je i gradonačelnik Novog Sada Milan Đurić. Stvarno održavaju i običaj, održavaju tradiciju, neguju svoju kulturu u Novom Sadu i mislim da je jako važno da ih imamo ovde. Za njih je jako važno da kao udruženje se okupljaju, što je ovaj skup danas i pokazuje, da međusobno pokažu i zajedništvo, a i da međusobno pomažu jedni drugima. Osim okupljanja radi očuvanja tradicije, Udruženje Srba, Hercegovaca i prijatelja organizuje i razne humanitarne akcije, a više od 3500 članova učestvuje u dobrovoljnom davanju krvi, pomaže deci svratišta i deci u Hercegovini.